Ma koji sam ja sreće, ovo je tečno za izludite. Tito, dragi, izvini, izvini ti. Sve si mi namistio, holanđanku na nišan, ali eto, ja sam te iznevjerio. Vidim, neke važne odluke ste donijeli. Mora da je oko neke žene. Oko holanđanke imao sam s jednom večeras izać, ali moram da idem u kino. Znaš, gledat film koji znam na pamet, gledao sam ga 1000 puta. A to, znam, u toku sam. Ali mogu vam reći, mislim da vam se smiješi sreća s tom holanđankom. Sumnjam da ćete večeras ići u kino. Kako to misliš? Lada. Šta Lada? Lada zvala Damira na večeru. I on ima istu dilemu koji vi. I možda vam ovo ne bi trebalo govoriti, ali hajde, u povjerenju. Sigurna sam da je Damir smislio izgovor da vas dvojica ne idete večeras u kino. I neće moći suncem uklajsano. A ne, moja treba nije bitna, a njegova treba je bitna. E, ićeš mi u kino, džubre, jedno doktorsko, da bi džubre, hoćno, ja ćete. Sine Damire, hoćemo li večeras ići gledat most? Hoćemo, kako nećemo, dedo, pa ti znaš da je meni familija na prvom mjestu. Jest, pa zato mi idemo u kino da se malo družimo. To je važno, sine. Važno, prevažno. Nego... Šta nego? Pa imamo... jedan mali problemčić, mislim, ništa strašno, onako bez veze. Pa šta bez veze? Pa znaš one karte za kino? Pa znam, one što si zamijenio za večerašnji termin. E, vidiš, i ja sam mislio da sam ih zamijenio za večerašnji termin, ja sam fino došao i rekao, molim vas, zamijenite mi ove karte za večeras. I oni valjda smotani daju mi karte za sutra večer, vidi, sutrašnji datum, pogrešne mi karte dali. Pa vidi, stvarno pogrešne, a jesu smotani. Ništa ja kažem, ali ima i sutra film pa ćemo mi sutra, vidimo se. Me čekaj, sine, sjedni, čemu žurba, volan? Mi, Fazlinovići, se ne predajemo tako lako da mi vidimo šta mi možemo tu napraviti. Ma šta ima veze, dedo, pa danas ili sutra isti je film? Ima veze, kako nema veze, dragi sine? Večeras je noć za familiju, pa neće meni jedna obična kinoteka narušavat porodičnu harmoniju, bolan. Halo, je li to kinoteka? E, molim vas, imamo 2 karte za most za sutra uvečer. Možemo li zamijeniti te karte pa da gledamo večeras? Aha, doviđenja. Juriš, idemo večeras u kino. Joj, dedo. Što je, Damire, sine? Boga mi, tebi kao da se ne ide u kino. Ma ne, ma to nije moguće. Tebi je familija i obitelj i porodica na prvom mjestu. Jeste, mislim, tako bi trebalo da bude, ali... Šta ali? Dedo, ne znam kako da ti kažem. Hoću da ti ja kažem. Hajde, reci. Đubre, ono jedno malo, kako te nije stid? Molim? Ništa molim, sve znam, naletila Lada i plan za kino u vodu pada. Joj, dedo, izvini, tako je, ali... Ali si govno. Hajde reći. Ali sam govno, to reći. Jeste, govno sam, ne znam šta da ti kažem. Ali dedo, stalo mi je do nje. Stalo mi je do večeras, pa mi u kino možemo drugi put. A moja holanđanka? Izradio sam, pojao sam govno, jesam. Sreća je tvoja što sam ja jedna velika duša, a nisam govno. Aj, razguli. Ne ljutiš se. Sine dragi, pa nepisano pravilo kaže, ako postoji ikakva mogućnost za ovaj romantični provod, onda familija mora da čeka. Nemoj da se ja predomislim. Hajde, kifeli! Šta ti bi?